početku školske godine sva deca su jela užinu. Đaci su dobijali i mleko i sokove koji sadrže najmanje 50% voća. Za učenike na gradskom i seoskom području dnevno se po svim nutricionističkim standardima pripremalo 5000 obroka. Kako je odmicalo vreme, došli smo u situaciju da mogu reći polovina užina više nije bila upotrebljena. I smatramo da je zbilja ovo bio pravi način da decu naučimo da je jako važno kako se hrane. Besplatna užina smanjivala je troškove roditeljima i podizala nivo bezbednosti, jer su se obroci dopremali u školske prostorije. Ja sam jela u školi zdravu hranu, jer tako nešto slično jedem i kući. Meni se sviđalo užina, mnogi moje drugari su bacali. Pre uvođenja projekta roditelji su se izjasnili da njihovo dete prihvata užinu. Međutim, sve češće su stizali zahtevi da se uvede slatko pecivo i poveća procenat belog brašna. Gradska uprava je odlučila da u narednom periodu projekat prekinemo, da akcenat stavimo na mere poboljšanja vaspitanja dece, da se zdravo hrane, da zdravo žive. Naravno, u tome će nam pomoći i tekako i škole i roditelji. Zanimljivi razgovori mogu biti posticeni za uzimanje zdrave hrane, kažu stručnjaci. Naši nutricionisti redovno i svakodnevno vode računa o ishrani dece, jer je to bitno u kasnijem njihovom životu i razvoju. Od oko 2000 kilokalorija, koliko bi dete školskog uzrasta trebalo dnevno da unese, za užinu se izdvaja od 20 do 25%. Treba da bude pravilno, znači, izbalansirana na taj način što ćemo unositi dosta žitarica, celovitih žitarica, koje su izvor sporih ugljenih hidrata koji ne dovode do naglog porasta glikemije. Takođe, ova užina treba da sadrži dosta mleka i mlečnih proizvoda. Stručnjaci kažu da bi trebalo uzimati obroke koji se lako vare. Zdrava užina, između ostalog, utiče na psihofizičku kondiciju i raspoloženje dece i štiti organizam od umora.